Veliki pozdrav, dobrodošli u 766. izdanje serijala Dođite na stadion. Večiti derbi je otkazan, dakle nismo imali taj neki hype koji je trebao da se desi krajem septembra. Država Srbija je Crvenoj zvezdi nakon dva vezana poraza obezbedila pauzu od desetak dana da se malo osveži. Tako da negde nismo mogli da dođemo do tog nekog hajpa i u broju pregleda. Privodimo kraju mesec, danas je valjda pretposlednji dan i sutra će biti utakmica valjda Zvezdina u Nišu. Za sada 721.000 pregleda, trebali smo da budemo preko 800.000, to je bilo potpuno realno da je bio večiti derbi. Ovako možda završimo nešto ispod te brojke, ali u svakom slučaju hvala vam od srca na tome. Hvala svima vama koji ste posjećivali danas.tv i koji ste kliknuli na jedan od ovih reklamnih banera koji su monetizovani na taj način anonimno i besplatno podržali naš rad. Hvala vama koji ste podržavali naš rad kao PayPal donatori uplatama na račun danas konferenc centra i posebno svima vama koji ste bili super thanks donatori između naše dve emisije. Sad da vas zamolim, imamo dakle, dosta sadržajno vezano za fondaciju Isaija. Sa ponosom možemo da konstatujemo da smo danas kompletirali prikupljanje dve namenske donacije. Isplatili smo Ali Hadžiću 23.000 dinara. Zahvaljujem od srca svima vama posebno. I mislim u ponedeljak da ćemo isplatiti 25.000 dinara Vuku Vujanoviću iz Beograda. Tako da imamo dve namenske donacije koje smo kompletirali između naše dve emisije, tako da to je otprilike to. Želim da se zahvalim, da kažem, našem gledalcu iz Illinoisa, preziva se Knežević, ja ga ne poznajem, ali je čovek i za ove namenske donacije i za sve prethodno možda postaje ubedljivo najveći donator fondacije Isaija i doprineo je ozbiljno i ovim namenskim donacijama i kažem nije manje od 40 dece dobilo osnovnu donaciju zahvaljujući njegovim donacijama. Neki naš čovek, gledalac iz Amerike, kažem lično ga ne poznajem, ali eto, hvala od srca. Takođe, imali smo jednu donaciju osnovnu koju nismo isplatili, pošto je dete kasno poslalo. Isplatili smo i osnovnu donaciju za Vukana Vidojevića iz Leštana. Tako da imamo 262 isplaćene osnovne donacije i isporučena i 262 isporučenih Isajinih poklona. E sad, rekoh, poslali smo puno poklona novoj deci, pa da krenemo. 263. Isajin poklon poslali smo Eleni Krstivojević iz Beograda. Pomozite da uplatimo osnovnu donaciju od 10.000 dinara. 264. dete je Marija Magdalena Pavlović iz Smederevske Palanke. 265. i 266. dete su braća Mihajlo i Dimitrije Kragović iz Kragujevca. Majka se bori, ima dvoje zdrave dece i njih dvojicu, bori se žena, ne znam kako opstaje, pomozite da im uplatimo po 10.000 dinara. Merijem Nikšić iz Novog Pazara, 267. dete. Dimitrije Janikić iz Mladenovca, 268. dete. I Lav Pavičić iz Kule, 269. dete kome smo poslali Isajin poklon. Matematiku napravite sami, treba nam 7 osnovnih donacija po 10.000 dinara. Da kompletiramo ako možemo, da bi mogli da šaljemo dalje, kažem, talas je poveliki i još uvek imamo nezanemarljiv broj nove dece. Imamo jedno dete kome će stići poslove emisije valjda tokom ovog vikenda. Imali smo prvi put nakon dužeg vremena roditelja koji nije hteo da pošalje sliku deteta. Mi ne možemo, znači nema humanitarne fondacije koja... Ostavili smo poklon, poklon je poklon, dobili su ga i ne vraćamo, ali ja da skupljam pare od ljudi, a da nema slike deteta i... Mislim, jednostavno, nema ni jedne humanitarne fondacije koja to radi. Koja kaže, skupite za Petra Petrovića,
verujte nam da postoji, nema slike. Mislim, razumete, prosto ne kažem da ne mogu da razumem, ali moram da vodim računa da ova fondacija ipak zasnovana na poverenju ljudi, da zaista deca koje se isplaćuje, to postoje, nismo mogli da pravimo taj presedan. Tako da, ako se predomisle, u redu, to je to, dobila je poklon devojčica, ali majka nije htjela pošalje sliku, tako da to je otprilike to. Eto. Dakle, treba nam 7 osnovnih donacija, pa ako možete pomozite, i da nastavimo sa ovim. Dakle, trebali bi tokom vikenda da dobijemo, i to dete da dobije koje je u nekom selu i tako dalje, pored Šapca, pa bi to bilo već 270 dece koji su dobili sajem poklon, što, priznaćete, nije mala stvar. Eto. To je to za ovaj uvod. Dobrodošli u 766. izdanje serijala Dođite na stadion. Fight for your life je slogan Fondacije Isaija, osnovane povodom teške bolesti i prerane smrti hrabrog dečaka Isaije Pantića. Ipak, Isajin kratki život se nije sasvim prekinuo. On se samo nastavio u drugačijoj formi, kroz fondaciju s njegovim imenom. Svrha fondacije je da se uz pomoć donacija omogući blagovremena i precizna dijagnostika i što pre započne lečenje mališana sa retkim bolestima. Da bi se to ostvarilo, potrebna je podrška i roditeljima i deci, jer i jedni i drugi tek tada započinju borbu za zdravlje i za život. Ovo je poziv roditeljima dece koja boluju od retkih bolesti da se prijave za Isajin poklon i donaciju od 10.000 dinara. Roditelji treba da se prijave na sajtu danas.tv/Isaija. Detaljnije o samoj fondaciji Isaija, kako izgleda Isajin poklon i ko su deca koje su do sada primila novčane donacije, možete vidjeti na Instagramu ako ukucate Isaija 2004. Sada je vreme za naš redovni komentar. U februaru prošle godine, kada je počeo rat u Ukrajini, rekao sam da je Aleksandar Vučić gotov. Mnogi od vas su me podsjećali na to što sam rekao, koliko dugo ja govorim da je on gotov. Mislim da sada dolazimo polako u situaciju da je svima jasno da ova vlast ovako ustrojena ne može da traje. Da je njena koncepcija dobro jutro čaršio na sve 4 strane pri kraju i da teror kome svedočimo u prethodnih nekoliko meseci nad srpskim fudbalom, nad Partizanom, generalno gledano, predstavlja više odraz panike nego odraz snage i moći režima. Tako da činjenica da je ovaj Milan Radojičić napravio to što je napravio dole, da su ga ovi sa zapada uhvatili sa ono snimcima, uhvatili u svemu, da su na kraju morali da priznaju da je on bio tamo, da sada se ne zna šta je gore za Vučića, da li da ga je on tamo poslao kako bi sprečio pad režima i uveo Srbiju u ratno stanje u kome nema izbora, nema društvenih mreža, nema ničega, pa da možda se uvede lepa diktatura u kojoj će, kažem, Ćuruvija po Ćuruvija da bude ubijan dok kao traje patriotska borba kao prošli put. Kad je on sebi kupovao stan i useljavao se u stan, dok su tuđa deca, naravno, na Kosovu gubila glave i tako dalje. Ili je ovo neka vrsta ruske sabotaže njegovog režima, orkestrirana mimo njegovog znanja, da ga gurne na rusku stranu trajno i da mu preseče odstupnicu ka zapadu. Nijedna opcija nije dobra, on je na kraju, vidite u kakvom je stanju, bio primoran da raspiše izbore već za 17. decembar. Tako da negde ono što vam je govoreno ovde nije govoreno zato što neko nešto želi po modelu što je babi milo, to je se istilo. Ja vam govorim da njegova pozicija već duže vreme neodrživa, da je on to uspevao da odlaže i na kraju je doterao cara do duvara i to je režim koji je blizu implozije i znate, pred pad svakoga režima, taj režim, znate, ono kaže, prozlio, za ljude se kaže, prozlio se pred smrt i tako dalje, ti ljudi koji su baš zli, oni postaju baš još gori pred kraj i tako dalje, tako i ovaj režim postaje takav da ovo što je izvedeno kao mala minijatura
sa takmičenjem domaćim, smena u četvrtak komesara za suđenje koji je član Zvezdine navijačke grupe, dokazani zvezdaš, čovek koji, razumete, je pomogao Zvezdi koliko je razumno bilo moguće pomoći. Vidite, u sredu bila je tako duboka žalost da nije mogao da se igra fudbal, a u četvrtak, vidite, žalost je izvetrila i smenjen je, razumete, komesar za suđenje, postavljen je ovaj Santlac da bude on. U tu komisiju uveden je čovek koji je valjda sudio dve utakmice u životu ukupno u elitnom rangu takmičenja, jedan od tih pet valjda u toj komisiji, ako sam dobro shvatio. Dakle, dve utakmice čovek je sudio u životu, ko zna ko je, možda je policajac, možda je funkcioner Srpske napredne stranke s kojim oni ne znaju šta će i tako dalje, više nije važno. Znači, predsednik, niži stranački neki funkcioner Srpske napredne stranke u Vršcu postavljen je za komesara za suđenje, a sada sa ove distance kada pogledamo odlaganje derbija predstavlja nešto na što više ni navijači Zvezde ne reaguju dobro. Ja vam kažem, nikada nisam imao jači utisak da će Zvezda uništiti Partizan nego uoči ovog večitog derbija u sredu, to sam i govorio, gotovo na granici toga da odem da uplatim to u kladionici, iako u životu tiket nisam uplatio u kladionici, razumete, da prosto zaradim od jednog osjećaja da Partizan, kažem, sa punim tribinama samo njegovih navijača i sa japanskim sudijom jako bi teško preživao. Partizan uopšte ne briljira, Zvezda gubi i tako dalje, ali Zvezda sa, kažem, sudijom koga bi postavio čak i sa Srđanom Jovanovićem, Zvezda bi bila apsolutni favorit, Partizanova odbrana u poražavajućem stanju. Tako da ne znam, razumete, logika koja stoji iza odlaganja derbija je jasna, Zvezda će dobiti dva meseca da se uigra, sudije koje će ovaj Santrač da postavlja, Partizan će spotaći 3, 4, 5 puta i najmanje što je zaočekivati da će derbi biti dočekan sa Zvezdinom prednošću u bodovima, ne sa Partizanovom prednošću, da je ovakva smena, ovako cigla u prozor i tako dalje, najava da Zvezda više neće smeti da izgubi ni jedan bod u prvenstvu i tome slično. To je izazvalo jedan prilično negativan efekat, dakle, razumete, svima je sada to jasno, da je to jedna brutalna demonstracija političke sile nad srpskim fudbalom i refleks je, kažem, pada jednog režima koji se suočava sa apsolutnim kolapsom spoljne politike, apsolutnim kolapsom ekonomske politike, apsolutnim kolapsom politike na Kosovu, zahvaljujući koje su uopšte ovi ljudi došli na vlast. I to je otprilike ta priča, ta farsa, jao, naši heroji poginuli, a vi pričate o fudbalu, ovamo, onamo. Vreme za dan žalosti je bilo u ponedeljak ili utorak. Apsolutno, i razumete, ako neko žali, onda u četvrtak ne smenjuje komesara za suđenje i tako dalje. Znači, te fore, te prodaje patriotizma, znate, to kao on je patriota, on je poveo ustanak, živi u kući kao Pablo Escobar, ono levo desno, sećate šta su ljudi sa Kosova mi javljali, voze se helikopterima više nego kolima i tako dalje, znači milijarderi na švercu razne robe iz centralne Srbije na sever Kosova i tako dalje, znači, znate, ta prodaja patriotizma koju je Vučić prodavao 99. dok je ulazio u stan, svi su bili izdajnici levo desno koji kažu nešto, a on je biro zavese i tepihe i useljavo se, znači te fore, znači možete da prodajete nekome drugom. Srpstvo je ugroženo, pa neka pljačka i dalje Crvena Zvezda, srpstvo je ugroženo, pa da ostavimo Aleksandra Vučića da nas siluje dok može. Mislim da to vreme ističe i da ovo odlaganje, ja mislim da će biti bumerang. Partizan bi ovaj derbi 99,9% sa Srđanom Jovanovićem kao sudijom izgubio, i to vrlo verovatno, ne minimalnom razlikom. Partizanova odbrana, kakvu god Zvezda navalu da izvede, ne bi preživela Zvezdu. Bilo bi skandiranja protiv Vučića, ali to bi bila jedina stvar koja bi bila negativna. Tu Zvezda bi dobila utakmicu bez sudija. Utakmica je sad zakazana da se igra početkom decembra, 11 dana pre izbora. Na svim nivoima. Izbora na kojima režim Aleksandra Vučića treba da implodira i da padne. Ideja da će u predizbornoj kampanji
zvezdine sudije da radikalizuju svojim greškama navijače Partizana u jeku predizborne kampanje, ne treba da vam objašnjavam koliko je problematična za samog Vučića, da je od tog korpusa od 28% navijača Partizana koji su glasali za tu Srpsku naprednu stranku na prethodnim izborima, takav jedan pristup mogao bi da okruni dodatno taj broj i spusti ga do tačke da ta lista izgubi ozbiljne brojeve, zahvaljujući tome. Ta lista, da vas podsjetim, na prethodnim izborima većina je bila 126 sa svim Vulinima, Vuk Drašković, Krkobabić na listi i tako dalje. Ukupno imala je 120, dakle 6 poslanika manje od matematičke minimalne većine, pa je SPS tu ušao i tako dalje. Prošli put je SPS-u neko rekao da promeni stranu i tako je vlast pala. Tako da je to nešto što je mana ozbiljna ove strategije, da odložimo, da se zvezda snađe, da zvezdine sudije polome noge ovom ubogom Partizanu i da zvezda uđe sa 6, 7, 8 bodova prednosti u taj derbi i da u tom derbiju unakazi Partizan uz kombinaciju sudija, ovoga, onoga i tako dalje, navijača pod kontrolom Ostoje Mijailovića, koji bojkotuju svoj tim i tako dalje. Znači, to bi bila na papiru dobra strategija da izbori nisu 17. decembra. Da taj večiti derbi neće biti igran u najelektrisanijoj atmosferi 11 dana pred izbore. Da bilo kakve vulgarne krađe u ovim okolnostima mogu da znače vrlo opasnu radikalizaciju i onih ambivalentnih, korumpiranih, koji razumete, i ne obraćaju pažnju na to što se Partizanu radi, koji glasaju za SNS. Tako da je to jedna ozbiljna mana, da ne govorimo o čisto fiziološkim situacijama, da je ovo dovelo do toga da Zvezda će imati ritam sreda, nedelja praktično neograničeno do kraja, da će Zvezda odigrati do tog derbija još 4 utakmice, ne to više od Partizana, igrajući u Ligi šampiona. I da je opšti utisak, kažem sad, nikad nisam doživao tako nešto, da i sami navijači Zvezde kažu, vidi, mene je sramota ovoga. Mene je sramota da neko dođe sa ovolikim parama, ovoliko smo jači od Partizana, da ovako kuka, kmeči, beži od utakmica i tako dalje. Tako da negde, ja mislim da je to pucanje u sopstvenu nogu, da bi Zvezda dobila TSC da nije odložila tu utakmicu, jer je TSC imao 2 dana odmora manje, ispošćen, nije navikao na to igranje na 2 fronta tako ozbiljnih utakmica, da bi Zvezda tu tešku utakmicu protiv TSC-a daleko lakše dobila nego što će dobiti kad bude igrala sledeći put, a derbi, kaže, može da bude u takvoj atmosferi da Zvezda prvo, ko zna koliko će tu biti povreda umeđu vremenu, Partizan jeste u rukama stranačkog trenera koji će uraditi sve, ali bojim se da atmosfera kako ide i te same sudije i svi ti preletači i svi ti izdajnici, kako se bude bližio taj dan izbora i kad bude postalo jasno da Srbija tetura na ivici uvođenja sankcija Zapada, da ovo režim više nije stabilokratija, nego povratak na Srpsku radikalnu stranku koja će biti u ratu sa NATO paktom i tako dalje, da prosto taj magnetizam vlasti počne da vetri i da ljudi kažu, pa neću ja 15 dana pred kraj neke vlasti da pravim krivična dela, da donosim odluke zbog koji će neko za mesec dana da me, ako SNS izgubi izbore, da me trpa u zatvor. Tako da i taj efekat, kažem, je nešto potpuno suprotno od onoga što je bila želja iza ovog vulgarnog silovanja srpskog fudbala koje je izvedeno. Navodno dan žalosti u sredu, u četvrtak nema dana žalosti, smenjuje se komesar za suđenje, Zvezdi se pomera utakmica sa nedelje na subotu. Znate, evo sad sam, radili smo recenziju EA Football Club 24, ta igra, nema Zvezde, jedini tim iz Lige šampiona koga nema, to je Zvezda, stavili Dinamo Bukurešt umjesto Zvezde i tako dalje. To vam isto govori, znate, kao Evropska unija, pa nismo ovam, onamo, imate gomilu evropskih zemalja koji nisu iz Evropske unije i koji se u toj igri nalaze, reputacija Lige, Fudbalski savez, šta god hoćete, gledajte i tako dalje. Jedan igrač koji je igrao za Zvezdu i Partizan je u celoj ligi, tamo legenda, to je Nemanja Vidić. Mi smo dobili reputaciju tamnog vilajeta evropskog fudbala i nema potrebe da se lažemo. To je otprilike ta priča i negde kada pogledamo sve ovo, teško je oteti se utisku da
se Zvezda preigrala debelo, da su oni, ne želeći da rizikuju, napravili, ja mislim, strateške greške i šta god Ostoja Mijailović naredio navijačima pod svojom kontrolom da kažu da možda oni neće ni u decembru da dođu na taj derbi, takva će biti društvena naelektrisanost vezana za izbore. I u međuvremenu šta će da se dešava, to ćemo da vidimo. Znači, udarci za ovaj režim tek slede. Tako da je to otprilike ta jedna priča, da je to jedno ozbiljno samoubistvo. Zvezda je mogla da odigra ove obe utakmice i da ih dobije, da se popne na prvo mesto bez ikakvih problema, da posebno pretekne, da dođe u situaciju da odradi to bez ovoga. Sada, ono, desetak dana pred izbore, derbi u novembru, znači ovo će da bude ne izborna kampanja, nego kampanja u kojoj će vrlo verovatno biti uvedene neke sankcije Srbiji, vrlo verovatno uslediti dodatni udarci zapadnih medija po Aleksandru Vučiću i u ukupnom zbiru to bi mogla bude jedna lepa implozija režima i kraj jednog terora decenijskog nad našim sportom i kraj diktatora Srbije Aleksandra Vučića na vlasti. Nije da vam nije najavljeno, evo ja vam sad kažem, saberite jedan i jedan, sve je tu jasno. On ako ga je poslao, to je njegov kraj. On ako nije znao da je ovaj to napravio, to je opet njegov kraj. Nema opcije u kojoj ovo za njega ispada dobro. To da ti pozoveš i upucaš nekog tamo policajca na Kosovu, pa ti kažeš nije to policajac, to je terorista, pa znate kako se toga neko ranije nije setio. Pa možda tako uđeš, upucaš američkog ambasadora ili nemačkog ambasadora, kaže, pa nisi ti ambasador, ti si terorista koji podržava Kosu. Možemo mi to i tako da kažemo, zna, kako se toga neko ranije nije setio. Ono, dobiješ ono, bombu u glavu, znaš, misli, prosto socijalna inteligencija, šta radiš, šta ne radiš. To kao, znaš, nije on policajac, on je terorista, objasni to, ono, NATO paktu. Objasni to onima koji mogu da nas obrišu kao tanjir. I ti dođeš kao zemlja i onako u problemima i šta ti sad? Praviš neki rat dole, jel? Ko ćeš da izgubiš gore nego 99. Tako da ta prodaja, to patriotizma kao šuš, kao u šta, kao nisi Srbin ako govoriš ovome, mislim, razumete, ta priča, tuđa deca ginu, a ja kupujem stan na Novom dobijam stan od države na Novom Beogradu, znači ta vrsta cigle ne može da se proda, makar meni, možda nekom drugom mlađem može, dovoljno sam dugo da vidim o čemu se radi. Tako da implozija Vučićeve Crvene zvezde sledi. Dva košarkaška kluba, Partizan i Crvena zvezda, počinju košarkašku sezonu, ja bih rekao, sa neosnovano visokim nadama. Postoji dva elementa, jedan je politički, jedan je takmičarski. Takmičarski gledano, Željko Obradović pokušava to da prenese kao poruku, ali to teško probija. Trenutno je euforija u Partizanu. Svi klubovi su pojačani, a oni klubovi koji su bili ili ispod Partizana i Zvezde, ili koji su se plasirali na Final Four, su čak i jači. Mi smo dobili igrače poput Kembe Walkera, koji je došao u Euroligu. Mislim da je i Kendrick Nunn došao. Mislim da je došao jedan ozbiljan broj igrača ozbiljnih iz NBA lige, da na papiru Partizan može se reći da je Kaminski ozbiljni igrač od Lesora, da je Dozier igrač koji možda nije na nivou talenta kao Dante Exum, ali na nivou NBA karijere nije ni mnogo iza, ili možda se kaže da kad bih sad poredili sličan, ajde ne govorimo da je isti, Jarama, šta ja znam, razumete, ovaj drugi Ponitka, ne može se reći da je Partizan, evo, sa ova četiri igrača slabiji. Problem je što su svi ostali toliko napucani i što je košarka sport u kome jedna lopta gore ili dole, povreda jednog ili dva igrača, mogu da izvrnu jednu sezonu na glavačke. I ima ono, znači, u Star Warsu kaže I have a bad feeling about this, ja imam bad feeling vezano za Partizanovu sezonu, imam jedan užasni osjećaj koji mene napušta od onog Madrida, da Partizan onakvu šansu kakvu je slupao tada neće mu se ukazati u narednih 10 godina. Tako mi to izgleda. To je kao, znate, kad gledate sada sa ove distance, Sampdorija je imala šansu,
da bude prvak Evrope, pa nije Partizan je imao šansu da bude prvak Evrope, pa posle nije prišao ni jednom u fudbalu. Zvezda je osvojila titulu prvaka Evrope, drugi put se to nije desilo. Vidite, do današnjeg dana ništa blizu. Kada outsider dođe tako blizu i kad se to desi tako kako se desi, najveće dostignuće u životu Željka Obradovića biće ukoliko on to bude uspeo da ponovi. Svih 9 titula koje je osvojio do sada da saberete biće manje dostignuće nego da on nakon ovog ludila od prošle sezone Partizan uspe da dovede tu. Da ponovi to i da uđe u Final Four i da uzme i tako dalje. To je, kažem, jedna ta titula vreće više nego 9 prethodnih. Bez šale i bez bilo čega. Ali kažem vam, to je jedan ovako osjećaj i zvezda u kojoj ovaj Duško Ivanović govori da je to gomila dobrih, preskupih igrača. Ali da to ne znači da će biti dobar tim. On ima jedan ekstremni izazov da praktično sklapa tim potpuno iz početka i to je ta mana. I drugi politički nivo Partizanova uprava je uprava naprednjačkih biznismena koja bi ukoliko 17. decembra režim počne da pada mogla da postane uprava u kojoj će od predsednika pa do većine upravnog odbora da do kraja sezone predsednik i većina upravnog odbora završe u zatvoru zbog malverzacija režima kome pripadaju. Ostoja Mijailović je napravio neki kao presek ne kalendarske godine koju je završio sa preko 10 miliona evra gubitaka iskazanih, nego on to seče sezonu na sezonu ovam onamo i sad 3 nešto miliona evra otplaćivaće se kroz kredit na 5-6 godina koji će ovi svi naprednjački biznismeni da garantuju, biznismeni koji ne mogu da garantuju da ako padne vlast, način na koji su oni zaradili svoje milione i stotine miliona neki od njih, biće neobjašnjivi. Partizanova sistemska slabost je pre svega koncept te uprave u kome smo mi juče dobili predsednika koji priča priče. Znam da navijači Partizana to ne žele da čuju, ali 30% naše budžeta je država, mi bez države ništa, mi bez države ne bi bili ovo što jesmo. Mi, razumete, smo Partizani u četnicima 45. 6. ili 7. ne znam, ne mogu da odredim tačnu godinu, ali u jednom, kažem, vrlo besmislenom periodu. I glavna mana biće to, s druge strane Crvena zvezda je napumpana kao lični projekat Aleksandra Vučića i kao i u fudbalu implozija tog projekta ne bi trebala da se dugo čeka nakon pada tog režima, ne čak ni zbog neke nove vlasti, niti zbog čega, nego zbog čiste gravitacije pljačke države, zbog krize koja će da usledi nakon toga i tako dalje. Dakle, to su otprilike ti neki ambijenti zbog čega ta dva kluba mogu zbog čisto nesportskih stvari da puknu kao mehur od sapunice ukoliko na narednim izborima ili do kraja godine, kako god hoćete, pod udarima spolja iznutra, režim koji ih je doveo implodira. Tako da, znate, to je ta priča, skupili smo pare od navijača, pa ovo, pa ono, pa trange, pa frange. Kad je govorio koliko su skupili, u taj iznos je ušlo to što su dali ovi iz uprave, znači rečeno je skupljeno je 1.700.000 i nešto, a od toga 800.000 je uprava i tako dalje i 900.000 su navijači, on to sad sabira drugačije i kaže 1.700.000 jedan Partizan imamo, pa 800.000 na to uprava, pa 22.000 ljudi je to dalo. Mislim, to je, znate, onako ta priča koja je koja kod njega on laže kad vodu pije. Tako da, znate, to je to. Kako je pravo stanje Partizanovih financija, vidjet ćemo. Partizan je prodao sezonskih karata 16.000, blizu 6 miliona evra prihodovao. Problem sa ljudima poput Ostoje Milovića, Zvezdana Terzića i tako dalje, da oni kad imaju te pare, oni ne razmišljaju o tome da smanjuju rashode ili da smanjuju dugove. Oni dovode više i onda on vama kaže da sada, pre dovođenja ovog poslednjeg pojačanja koje treba bude najzvučnije od svih, glavno pojačanje, tako ga najavljuje Ostoja Milović, to bi rekli još i skuplje, najskuplje pojačanje koje dolazi, on već sada ima 25% veći platni fond nego prethodne sezone. To znači, vi saberite, Partizan je prošlu kalendarsku godinu završio sa 3 miliona evra neto gubitaka.
Pa vi saberite koliko je to i koliko ovih 6 miliona evra od sezonske karata mogu baš to da pokriju. Ja da sam predsjednik Partizana, ja bih prodao svih 20.000 sezonske karata. S obzirom na finansijsko stanje u kom se Partizan nalazi. Ali mi ćemo dobiti velike pare, hype navijača Partizana je veliki, veruju Željka Obradovića, daj Bože da Partizan ne završi duplo zaduženiji ovu kalendarsku godinu, zato što što više para navijači Partizana daju, to Stoja Mirović više troši. Tako da kad me pitate da izanaliziram to što je on rekao, to što je rekao svakome normalno mi jasno. Tako da su ta dva kluba ovako koja ulaze u taj deo, onako u jednom jako zanimljivom modu i da vrlo, vrlo ranjivi na pad režima i za moj ukus Partizan, kažem I have a bad feeling about this, Partizan vezan za pad Aleksandra Vučića. Toga se bojim. Da ovo sada što izgleda kao romansa, ovo ono, Partizan će se suočiti sa jačom zvezdom nego prošle godine, sa 5-6 timova koji su bili ispod njega, koji će biti malo ili više jači nego prošle godine, i ovi iznad koji su ostali i tako dalje, neće biti slabiji, nego će biti isti ili još jači. I Partizanu treba da se ponovi dva puta u dve godine Halejeva kometa, da on to poklopi, i ovaj Dillinger na prednjački ovde, koji priča neke priče, koji ovo ili ono, gomila nekih naprednjačkih biznismena u upravi koji kaže nijedan od njih kad bude pala vlast neće moći da objasni ogromnu većinu svog bogatstva. Tako da kažem kao navijač Partizana koji želi da Partizan postoji posle Stoje Mijailovića, to mi onako deluje gotovo zlokobno. Ovo sve što sam čuo, sve što je on ispričao i tako dalje, znači kad pogledate šta se bočno dešava s jedne strane navijači Partizana, dovode Partizan do tačke da bude kao zapadni klub, da zavisi od prodaje ulaznica, da ima zdravu ekonomiju, da ne zavisi ni od koga, s druge strane kad ga vidite šta on priča i šta on radi i tako dalje, on je napravio situaciju da Partizan i dalje, pazite samo ovaj dug, ja vam kažem sad sa povećanim 25% platnim fondom, odnosno na prethodnu godinu, porezi su tekuća stvari, porezi će biti 25% veći. I to kažem bez najskupljeg pojačanja koje tek treba da dođe. On je najavio da uskoro dolazi najveće pojačanje od svih. Znači, ti kad platiš tih 3 miliona, to ne znači da si sad porez platio, tebi teče porez dalje u ovoj godini, a ti si povećao platni fond 25% plus najveće pojačanje, to je, znači 25% plus najveće pojačanje će biti porez. Eto, tako da kažem, voleo bih da sam optimističan kao na početku prethodne sezone kad sam rekao da je sve dobro, ovoga puta kažem, ne deluje dobro i to je otprilike to. Tako da, dobra stvar u svemu ovome je što smo došli do tačke kada će se pokazati da ova ekonomija koju je sprovodio Aleksandar Vučić nad srpskim sportom je neodrživa. Loša vest je u tome što je sasvim realna priča da nakon pada tog režima u fudbalu i košarci nijedan klub, Partizan i Zvezda, neće postojati u ovoj formi. Biće potrebno ono reset, izlazak iz stečaja, likvidacija, nemam pojma. To su sve klubovi koji su, kad ih pogledate, sada dovedeni do istorijskog maksimuma kada je reč o dugovima i to se sprečava isključivo pritiscima jednog totalitarnog režima. Sve ostalo, pravo da vam kažem, deluje, kažem, I have a bad feeling about this. Eto, to je što onako iz Star Warsa. Rečenica koja najviše odražava moje osjećaje kad sam gledao ovo juče, kuda mi to ide. To je to za ovo 766. izdanje serijala Dođite na stadion, pratite nas i nadalje, hvala vam na pažnji i prijatno.